U Skupštini grada potpisan je sporazum između suvlasnika tehnike Tankosića i predstavnika sindikata. Sporazum postignut uz posredovanje grada definiše isplatu 5 minimalnih ličnih dohodaka do 13. februara. Posle višenedeljnih protesta i zahteva da bude poništena privatizacija dela nekadašnje fabrike Filip Ljajić, koji je posredstvom Agencije za privatizaciju kupila tehnika Tankosić iz Čačka, nazire se kraj sukoba radnika sa novim vlasnikom. Potpisan je sporazum po kome se vlasnik obavezuje da radnicima na ime zaostalih isplata do 13. februara uplati 5 minimalnih dohodaka. Jedan od suvlasnika, Stanimir Prelić, priznaje da je rezultat mogao da bude isti i bez protesta. Pa u svakom slučaju sve je moglo, ali s obzirom radnici su tu u pravu, mi smo kupili od agencije firmu imovinu preduzeća s obavezom da preuzemo radnike bez ikakvog opterećenja na imovini. Nama je hipoteka sa imovinom skinuta posle godinu i po dana 25. decembra, kad je kraj godine, kad je kompletna privreda stala, kad svi svode završne račune, kad je nemoguće nešto uraditi. Samostalni sindikat je od početka problema sa nekadašnjim radnicima Filipa Ljajića pokušavao da pronađe adekvatno rešenje. Radnici su napravili značajan kompromis pristajući da im se isplati manje nego što je vlasnik obavezan. To svakako predstavlja znak dobre volje u cilju nastavka proizvodnje u ovom preduzeću i funkcionisanja. Nadamo se da će tako biti i da će vlasnik do 13. ispoštovati i znači suprotno ići će se na prekid tog kupoprodajnog ugovora. U rešavanju spora između zaposlenih i novih vlasnika gradska uprava je odigrala ključnu ulogu medijatora. Ovo je nastavak u stvari razgovora koje smo imali u Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja, gde smo sa generalnim sekretarom gospodinom Ćirićem i predstavnicima sindikata i vlasnika fabrike postigli jedan dogovor o isplati 5 minimalnih ličnih dohodaka do 13. februara ove godine. Tranzicija jeste bolan i naporan proces i činjenica je da mnogo toga treba napokon da dobije titulara, ali državu čine njeni građani čija sudbina treba da joj bude prioritet, samo tako će joj verovati i biti lojalni.